Čuo sam jednu anegdotu vezanu za Grčku da su ti tamo nudili pasoš dok si bio jako mlad. Kako to izgledalo i da li je istina to što sam ja? Jeste. To bi najbolje ispričao moj otac. Ali, elem, on i ja smo došli zajedno kod Teodoridisa u taj neki kao kafeteriju, ali to je bila i shopping mall, mali, gde su oni nama izložili da će biti urađen pasoš, da ću ja na kraju odlučivati i tako dalje. Da bi mogao da počnem da igram za Iraklis, jer u tom trenutku su mogli samo tri stranca da igraju. Tri stranca su bili Jovanović, Erak i Bečanović. I da bi mogao da igram, morao sam prihvatim grčki pasoš. Samim time morao sam i da ostavim srpski pasoš, što je jugoslovenski u to vreme, i da prihvatim da igram za grčku reprezentaciju. Naravno, ja sam mogu se napravim blesav, da prihvatim i kad dođe do prvog tima da uopšte ne igram za grčku reprezentaciju, nego da čekam poziv srpski. Međutim, kad su mi pokazali pasoš, grčki, sve, i daju mi ga u ruke, ja nisam teo da ga uzmem u ruke, nego sam počeo da plačem i izletao i pobegao iz tržnog centra, gde je moj otac krenuo za mnom i jedva me vratio do ulaze. Ja sam rekao, ja unutra ne ulazim, idem bilo gde da igram, ali ovde ne ostajem i ne igram pod grčkim imenom i prezimenom. Ja sam Srbin i takav ću ostati za ceo život. Kako je bio plan za ime i prezime? Vali su me, u pasošu je pisalo Markos Pantelidis. Markos Pantelidis, to bi ti bilo ime prezime. Na kraju sam zbog tog mog... Znači, bilo bi Saga Po Pantelidis. Da, Saga Po, da. Zbog tog mog ponosa sam na kraju otišao u treću ligu i moj prvi profesionalni klub je bio Kilkisijakos na granici Skoplja i Grčke, da se ne uvrede moji prijatelji. Aha, dobro, da, izvinjam se, da, da, sad to je, ne znam još uvijek kako ste, da li su, zvanično su još uvijek bivše jugoslovenska, šta god, dobro. Zaklela me tetka da se ne bojim politikom. Ne bojiš politikom, dobro.